Jasno, jesi imao neke koristi od toga, jer imaju neke pozitivne stvari za popularnost i ono, da ne kažem da si video neki benefit, ono, direktno baš, da si osetio zahvaljujući svojoj popularnosti, ne znam, jel ti se sklone u pošti u redu, jer te neko časti piće kad te vidi negde, jer ti plati neko račun u Maxiju kada odeš da kupuješ i slično. 1 i 3 ne, 2 da, u pošti se niko ne pomera, Ništa. ja mislim Biković kad uđe da se ne pomeri jedan čovek, a ne ja. Što se tiče ovog, turu znaju ljudi platiti piće, toga ima. I šta sam još rekao, u Maxiju da platera to, apsolutno. Ništa. To nikako. Ima stvarno tih tako nekih sitnica, što ne mogu kažem da su neki benefiti kao neke prednosti, ali je nekad ti olakša i to ne samo kao tu situaciju, nego život, u smislu gde god odem, brate, da li da popravim kola, da li da po neku građu, da li ono šta god, ljudi prepoznaju i sad ne treba meni tu neki popust, razumeš, da bi mi neko dao popust jer me prepoznao, nego samo da kontaš da me neko ne otalja. Da kao, evo ga naduvan lik, ajde, ono, normalno ću mu, brate, ono, promeniti srednji štop, razumeš, da bi prošao tehnički. Jer je, vi ga, ono, gotivna glava, ajde šta god, a da sam otišao možda da me nije znao, kapiraš. Tako neke stvari mi prijaju i nekako i ljudi ti, ne znam, skoro sam uzimao, brate, ne sjećam se nigde, ali stvarno sam uzimao neki, pa zapravo sad ovo kad smo snimali ovaj dnevnjak, pa nam je trebalo sam one palete. Aha, za onaj štand za glasanje. To, i onda sam tamo ušao negde i uglavnom ja sad tu regularno tamo kod one žene plaćam sve ovo ono i dolazi momak iz magacine i kao daje meni i kao brate da si rekao da si ti, kao mogu se doneti sok pa mi sad tu da ti damo. Što je onako, nemam pojma, ja nikad ne bi to uradio, ušao i donao sok i rekao dajte mi 3 palete. Onda ne bi to uradio, ali nekako dobar je trip da ti neko kaže kao možeš to. Znaš, nekako to mi je onako, to je neko lepo osjećaj, ja to nikad ne bi iskoristio, vidi, da se ne lažem iskoristio bi da to košta 500 evra, naravno da bi iskoristio. Jasno, da. Ali na ovom nekom nivou kapiraš te neke sitne stvari koje ti ljudi nude, koje čak nećeš ni uzeti, ali onako lepo je da bi ti neko sad to uradio, da nekog uopšte briga i da je nekom to, onako, tako neke stvari da ti bude neka svakodnevnica prijatnija, eto, utoliko, a ove neke sitne prave stvari, teško, nisam nikad prošao brže u katastru zbog toga, nisam, kapiraš, ništa od tih nekih kao realnih stvari, ne, sitne neke ljudske lepe, brate, daj i ni ne tražim više.